se već sada radujemo šta će deca da izmisle, koje će oni imati ideje, zato što kod prošlog projekta nisu samo deca, najviše smo mi stariji naučili od dece kako oni vide ovaj naš svet. S obzirom da naš projekat se zasniva na tome da svi učesnici u njemu na kraju urade strip na ovu temu vezanu za našu budućnost, naravno, pošto su svi oni koliko god da vole stripove i da su ih čitali, nikad nisu imali prilike da saznaju kako se prave stripovi, tako da sam ja vrlo kratko ispričao jednu priču o tome kako se pravi strip od scenarija do odlaska u štampu, sve postupke od kako je potrebno da na pravi način se radi na mediju kakav je strip, i nadam se da im je svima bilo zanimljivo i da će njihovi stripovi biti jako interesantni i vidjeti da ih vidimo što pre.